Veliki su problemi i ti problemi se uglavnom ponavljaju svake godine, jer ovo je ubeleženo na svim kartama. Na karti Dunava ubeleženo je kao plovni put, a svake godine se dešava da ne može da se iziđe u Dunav kad Dunav opadne, kad dođe na 70 cm, pola metra. Napravljen je sprud zbog toga što je Dunavac neplovan, nema protoke vode, zatvoreno je, uzvodno je zatvoreno da nema protoka vode i zbog tog spruda ne može da plovila sa većim gazom ne mogu da isplove u Dunav i normalna stvar ne mogu da se, ni da se vrate.